Dobro. Evo ja hoću da čestitam javno Urošu na ovoj medalji, mada je puno odlikovanja on do sada doneo u grad, ali ovo je čini mi se najznačajnije. Želim da čestitam naravno i njegovoj porodici i Nenadu i svima koje je on pomenuo. Ja ovde osjećam mali onako deo ovog uspeha, zato što sam neka vrsta logistike, a vi ste mogli da vidite malo iz ovog filma, nešto više možda iz Uroševog govora ili Nenadovog govora, koliko je potrebno odricanja, rada, ne znam, požrtvovanja, uspeha i neuspeha, podizanja i padova da bi došli do nekog uspeha. I na kraju kada se plasirate na neko veliko takmičenje, čini mi se da tu i Bog umeša svoje prste. I hvala Bogu da je to tako i da je Uroš doneo ovu veliku medalju u grad. Ja mu želim da krunu svoje karijere dožive na olimpijadi sledeće godine u Japanu, u onako kolevci i prestonici karatea, i mislim da bi to bio šlag na tortu. Nadam se da će se plasirati i da će tamo tostino reprezentovati Pirot, a nadam se da bi ja i Nena trebali da idemo da ga gledamo.